Uvek je bila ona priča da glumci znaju da pevaju. Jeste. I vatreno pevaju neki. I vatreno pevaju i imamo mi pregršt glumačkih tema sa njom, ali ćemo prvo ove nove muzičke. Vatru da vidimo. Pa da vidimo. Ovo je dupla ekspozicija, da, to sam ja. Pre vatre, molim te da mi pokažeš šta si uradila kad si dolazila kod nas ovde, šta si rekla, da ti nije lako. Zato što sam visoka. Da, nije lako da nađeš partnera u sceni. Na snimanju, da. Dobro. Ali vidiš, evo ovako. Ovo su 12 štikla i ovo je 1,88 m. Ja mislim da je ovo. Evo nas ovde, Anđele. To je to. E sad ti meni reci, Brad Pitt znači ne bi imao šansu. Pa mislim da ne. Što mi je drago što sam u životu jednog od Brad Pitta. Brede, žao mi je prijatelju. Brede Pitt. Čekaj, a gde je Šarenac u ovom spotu? Pa ne, nije bilo ovde, ovo je ovaj... Više... Ovo su pametni ljudi u sportu. Da. Dobro, onda u sledećem, molim te, nemoj da ga zaboraviti. Neću ga zaboraviti. I čekaj sad, šta je sve ovo, mislim? Ovo je neki početak muzičke karijere, Anđela. Pa, da, ja sam u principu sa tim počela od skoro. Možda ima to 2 godine sam čekala na ovaj... 11. februar, kada će izaći ova pesma, jer sam pre 2 godine ovo napisala. Ovaj, i to je tako imalo svoj neki period... da sazri, a to su radili moji drugari Nemanja Ćeranić koji je režirao Lihvar i Aljoša Ćeranić koji je bio producent tog filma, tako da i planiram da radim sa ljudima iz filma i da to ovaj, nekako spojim. Ovo moje znanje koje imam i ljude koje poznajem koji su najbolji u svom poslu da ovaj, rade moje spotove. Tako da, ovaj, eto, baš se radim i nadam se da će ljudi voleti ovu pesmu. Da bude pravi paket. Pa tako je počelo, da. Ovaj, baš da se voli. E sad, kažeš, ovo je moralo da se desi. Da. Ja mislim da je i Tašana u nečistoj krvi morala da se desi da. Tebi. I drago mi je što se desila tebi. I stvarno su ove kritike neverovatne i reakcije. I od negde sredine januara je film na Netflixu. Je li to onako baš na ponos celoj ekipi? Jeste, naravno. Mislim da je to ovaj veliki uspeh za nas koji smo radili na tom projektu, ali i za našu zemlju. Mislim da je ovaj divno da jedan film na srpskom jeziku bude na najvećoj filmskoj platformi. To je nešto što nam je svima na ponos. I ja se radujem zbog toga i volela bih da to bude neki događaj koji će pokrenuti lanac događaja gde će neki drugi projekti koji ovaj, vrede i koji su dobri imati priliku da ovaj, ljudi širom Evrope pogledaju na Netflixu. Mi smo svi presrećni, ponosni. Ja malo nisam ni svesna šta to zapravo znači, ovaj, ali definitivno se radujemo svi. Eto, pa znači kad jednog dana dobiješ Oscar da se setiš i nas. Ja se više nadam da ću dobiti Baftu. Baftu? Da, to je moja šoljica čaja. Onda kad dobiješ Baftu, seti se. Može, seti. Da smo ti rekli, dobit ćeš Baftu. Reći, pozdravit će RTS. Ovaj, mogla si neku nagradu dobiti za ulogu Goce u Čudnim ljubavima. Obožavali smo tu miniseriju u prazničnim danima. Baš nam je legla onako. Jednostavan, običan život i ljubav nekako kao glavni pokretar. To mi je baš jedan od najlepših projekata na kojima sam radila. Toliko je i koja napravio jednu vrlo ljubavnu atmosferu između svih nas. I imala sam čast da radim sa Vesnom Trivalić, sa Anicom Dobrom, sa Nikolom Pekovićem, sa Draganom Petrovićem, mojim profesorom i sa raznim divnim glumcima i mlađe Milana Predić, Vučić Perović i Nina Nešković, moji klasići, ali i ovi neki glumci koje sam eto gledala na ekranu. I mnogo nam je lepo bilo, baš smo uživali i mislim da je ovo jedna prava onako porodična, topla priča koja deluje na tebe da se osjećaš bezbrižno i da na ono sat i po dva zaboraviš. Podići benzer. Da, tako sam ja, ono, pozivam sebi čaj, pokrijem se, napolje je hladno, unutra je toplo i gleda se nešto lepo. Podsjetilo me na detinjstvo i na neka srećnija vremena. E, baš tako. Ali ja pamtim i Coku. E, i Coku pamtim. Ja pamtim i Coku i Cvjetskog salona. Tu je Coka još, čekaj. Coka je tu, nema mrdanja. Tu je Coka, da, nema... Da kažemo u kojoj seriji se radi. Da, ovo Radio Mileva. Levi, tako je. Radio Mileva je meni stvarno jedan fenomen ovako od serije. Dugo nisam uživala nigde toliko i Coka mi je jedan od omiljenih likova nekoga sam stvarno zavolela. Imam osjećaj kao da mi je neka sestra. Jako je dobro poznajem, znam njenu psihologiju, toliko radim i igramo, ali ono što mi je najljepše jesu upravo partneri. Znači imam predivne partnera od Anđelke Prpić, s kojom najviše radim, Olge Odanović, Nikole Koje, Dare Đokić, Brstine. Tako da radim sa svima njima i uživam i onako kradem zanat. Što se kaže, gledam sve kako oni rade, svi su jako brzi, iako već su i oni ipak u nekim godinama, to njima mozak funkcioniše perfektno, to je humor na nivou, britkost i duhovitost.
Tako da mi je uživanje. Da, jeca, ovo je moja šefica, mi je onako omljena. A mnogo je dobro ova coka. Jes, mnogo je dobro. E pa, mnogo ti hvala. Ispričali smo se lepo. Neka ide ova karijera muzička pa istim tokom i tako uspešnim kao što je slučaj sa glumom. Videćemo, da. Čestitamo na bafti koju ćeš dobiti. Hvala ti, tome se radujem. Da dođeš i pre toga u Šarenicu. Hvala.